otac se zove Špiro, to je Špiridon, rođen je na taj dan, pa sam ja pre 20 godina kad je počeo internet kod nas uzeo ime Spiridon i Spiro, kako na kom ovaj provider. Pindu šta prodajete? Pa prvenstveno prodajem stripove knjige, pošto sam kolekcionar stripove knjiga. Na Pindu postavljeni 4.000 predmeta. Da, preko 4.000. Preko 4.000, to su mahom... Pa mahom su knjige, postoje vjerojatno i 10.000 kad bi imao vremena, zato što sigurno još imam 5-6.000 stvari koje ne mogu da stignem, stoje mi na red i svaki dan postavim koje 30-40. Nego se proda 10. Da, ali sam koliko imate ocena na Kupindu? Pa nešto manje 4.000 različiti, mislim tu su i od istih saradnika, a 1.007 mislim da sam imao sinoć pojedinačno. Nijednu negativnu i nijednu neutralnu ocenu. Vi li sigurno možete dati neki savjet našim ostalim podacima kako je... Pa ja se trudim da budem maksimalno korektan u saradnji. Nemoguće to uvijek uspeti, normalno dolazilo je, ali vrlo malo, možda 2-3 puta do konflikta, ali stvarno nije bilo do mene, tako da bilo je tu par negativnih ocena koje su mi obrisane zato što su bile osvetničke, a ne realne. Jer se to videlo iz korespondencije sa saradnikom. Tako da savjetujem svima da budu maksimalno iskreni što se tiče opisa predmeta, poštovanja rokova, isporuke, dogovora sa kupcima i prodavcima, tako da neće biti problema. S obzirom na sve te knjige koje prodajete, rekli biste vi ste profesor književnosti, međutim ne biste profesor matematike. Jeste. Ja sam profesor matematike i radim kao profesor već 22 godine. Radio sam čak i 3 godine u matematičkoj gimnaziji, to me onako najlepši period. Ali pošto nisam DR i MR, nisam mogao da radim za stalno, pa sam prešao na drugo mesto za stalno. Oni imaju taj uslov u matematičkoj gimnaziji. Ali moja prva ljubav je ipak književnost, bez obzira što nisam diplomirao književnost, od uvek mi je to bilo onako... Mnogo sam čitao kao klinac, pa i danas je manje vremena, ali eto, malo mi nervira što klinci ne čitaju čak i lektiru, a kao je ovo drugo. Tako da, samim tim poznajem dosta knjige, pa nasledio sam, moj otac ima nekih 20.000 knjiga u Crnoj Gori, oni žive dole, moji roditelji, a ja sigurno toliko imam ovde, možda i više od njega, neke su i iste, nema veze, ja nabavljam za sebe. Ali, uspeo sam, tek sam otprilike sa Kupindom ili Mundom počeo da saznam i neke prave vrednosti, tržišne vrednosti knjiga. Pre toga i nisam nešto imao, nešto me zanimalo zato što me zanima, a sad već znam i kako se koja vrednost knjige kreće. Tačno, može se proceni koja knjiga je jeftinija. Možete da pronađete maltene sad koji je tiraž zbirne knjige iz 50. godina na osnovu samo toga koliko ljudi traže ili neko koji ne traži, jako je mnogo lepo, ali ima i koliko hoće. Što se tiče knjiga, kod nas su najtraženije Jules Verne i Karl May, ne znam da ste primetili. Ne. Znači, Jules Verne i Karl May, to je 90% će se prodati u prvih 10 dana, jer mnogo ima ljudi koji su, ja lično skupljam Jules Verne i Karl Maya, ali recimo, i to iste knjige, različite izdanja, kupit će čovjek isti odmah, ako nema to izdanje, kupit će baš ljudi skupljuju kolekcije. Naravno što su uredne one pre rata, recimo, izašao je Komplet Jules Verne, ne znam koliko knjiga, ja ih imam možda 5-6, pre rata od 30 knjiga, te nisam uspevao ja da kupim, znači, zato što odu basoslovne sume i tako. Ili iz 19. veka, recimo, Jules Verne štampane, to su uglavnom štampane su u Austro-Ugarskoj, Novi Sad, Zagreb, tako, te isto postižu visoku cenu. Kada je pitanje kupovina na Kupindu, osim što kupujete knjige iz stilova, ono što zaista volite, to što vi se sakupljate, šta još kupujete? Da li kupujete ovako nešto da kažem, za kuću? Pa kupujemo, evo, kupujem, kažem, zato što za kuću mora kažem množini, ali moja žena je to obični inicijator, vidi da li ima to i ovo, i onda ja i potražim. Ja inače dosta vremena izgubim, znači umesto da iskoristim vreme da postavljam stvari, onda uzmem pa pregledam šta ima. Imam malo dete, kupujemo često stvari, eto, baby alarm, toboga, ne znam,
Čak smo razmišljali o ljuljašci, ali još su cene. Vidim da ima, mislim, pa duplo su jeftinije nego u radnjama običnim, a eto, bit će i toga vratno. Montirali smo sad jedno na kanape, ali baš mi je zanimljiva, ima ljudi prodaju prave stvari, ljuljaške zvackalice, prosto milina kad vidite. A kako je budućnost internet trgovine? Pa, polako mnogi, ajde što se tiče ovog privatne trgovine, što, da kažem, mi prodajemo stare stvari, polovne i tako, to je preko interneta mnogo zanimljivije nego na druge načine. Ali vidim da i mnoge firme počnu se bave prodajem preko interneta. Ja mislim da je sve veći, znači, procenat zahvatanja u tu ekonomiju, takvu ekonomiju, znači, povećava se u odnosu na ovu klasičnu trgovinu.